Pozdrav svima ljudi, Dule ovdje, Smile sa mnom je Miloš. Javi mi motor. Javi sebe. A, pozdrav. A, e, daj mi je motor, evo ga. Sa mnom je Aleksova iz kanala, kako zoveš ti ga? Aleksa sam sam. E, on je. Tu je on. Šta radimo sad? A ne možeš zajedno nekako da igramo? Pa ne znam, može. I šta se treba radim? Pa, samo može. Pa gdje idem sad? Začekaj brate, ne vidim gdje idem. Lele, ovo brzo treba ide, lele. Pa brzo. Ne treba razmišljati. Pa ja brzo idem, jurim kao metak. Pa ja jurim kao metak, ali nema stigni. Kako bre? Žabim neki metak. Kako nema stigneš? Mora da nabudim ovaj motor. Misliš? Te, aj, motor ne mogu stigne. Da, je, evo, be. Gle, meni ne može stigne. Meni fale... Meni fale dosta sekunde. Dobio sam i ljedarku sad. Ali sam stigno. Gle, on ovaj stigne. Evo sam, idem. Stigo sam. Idim. Dobio sam i ljedarku. U, pa tako ću da radim puno pare. Ama, ako pređeš na vrijeme, aj dođi sad. Pa čekaj, šta radim sad? Ko sednem? Na to. Ajde. E. Jel brz taj motor? A ne znam ti... Hello, bitches. Kako puca ovo, bate? Gora okrenuta cevka, on puca nekako iza. Kako to? Jel. Hello. A vidiš da si s taj motor igrao malo? Pa jesam, bre. O, jesi, on je sam. Hello, bitches. Tem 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 tem. Hello. Hello. Što ti misliš, mogu ti kažem. Jao, debila. Sedi. Gdje sad? Sedi, na moj motor. Ipak mogu. Bilo bi fore voda ne snima, majke, bio bi se. Ček sam da se spravim, sad ću zalajti ko majmun. Šta radiš tu, nemoj da prskaš? Ne prskaj be! Što si majmun? Što prskaš sad? Kaži mi. Prskam. Pa nemoj da prskaš, sad moram da idem kindi. Ovaj, ne kidni. Jedi, jedi. Evo jedem. A gdje se beš uključava, na E? Na E, stani Juri policiju, alo! Ej, Juri nas policija, da. A, nema još. Aktiviraj ono! Pa neće bre, Juri nas policija kaže. Valjda. Mogu da gurnemo vi da se okupaju? Neću da idem. Jadno ljudi. Tem terem tem terem tem. Šta radiš? Tem terem tem terem tem. Miau! Se bavaš? Čekaj samo da sednem lepo na motor. Nemoj da diraš, nemoj da diraš! Meni ti kaže da moj motor da ne diram, ajde. Dobro, tvoj, ajde. Prvo mora... Lele, beži od policiju, beži! Če samo da kopne, on kako da... Ne! Moram da ga koknem. Će nas čuju! Neće, imam prigušivač! Pa džabe tebi prigušivač. Te! Ma ni, kako su nas, čuli kad imam prigušivač? Ja ću ti, sad, stiđem i ću ti bijem. Nemoj. Majmun jedin, sad ću ti bijem, neću ti bijem. Hammer, gdje mi je hammer? Čekaj, opet ga promaši, evo. Mogu da, ne. Ma ne možeš tu, bre. Ko kaže? Gleda može. Evo mu samo ćelava glava. Aaa, hoćeš ti, mnogo hoćeš. Da. Sedi, jedi. Kad sam bio mati, ja sam stajdim. Ajde, ostavljaj motor. Idi ti kupimo sad. Nemoj da rokaš be! Ne! Kako se ovdje izlazi? Kako se izlazi ovdje? Ču crknem, ej, ej! Tr... Lele, cr... Uff, jebote, uplaš... Ovaj opet... Nemoj da me rokaš be! Nemoj da me pucaš be! Nemoj da me pucaš! Nemoj, molim te! Nemoj si... Ne! Ču ti platim, sve ću ti platim, nemoj mu biješ, ću crknem od vazduh.
Molim te nemoj, molim te nemoj, nemoj crkneš, molim te. Nemoj, nemoj si stoka, brate, što si to radio? Otre šiša. Majmo, ne. A motor? E, sad ću da ukradem ovo auto, glupo. E, gdje se skraješ? Majmo, ne da. Sam Juri Pulici, gdje bila. Kakad si majmo? Sad će rešimo da te ne Juri više. Majmune. Sad mene, Juri. A ti nuši ti pare, ne ti? Kako mi skinuši pare? Gdje mi skinuši pare? Your mental state, Ne. I sad mora ja da naručim Nagasaki. A možda je Nagasaki bolji? Aj, probaj s Nagasaki. Ja ću probam sa Mitsubishi, ti ću probaš sa Nagasaki, ajde. Pri Mitsubishi. Sa Honda, ajde, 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 samo cepaj, samo cepaj, ajde. Ja ću sa ovaj Jeep. Gdje da idem ja, majkom? Ja ću da idem ovamo do shelter. Do ovo da... Idemo. Ja ću da ga zakrijem ovdje. Bzzz. Ne, svaka mi čas. Sad ću u first person. U first person. Može ovaj carbon. Ma može. A odakle tebi to kauta, majkom? Tebi besplatno sve to. A, besplatno. Koliko si platio motorče? Jedno 20.000, drugo 40.000. Nije strašno. Pa ja samo toliko imam. Što idemo, to je 40.000. Ovaj, Nagasaki? Nagasaki. Lelovi me Juri, bate budala, a gled balovani, bate šta rade. A što si ne vidio ovaj retrovizor? Mislim da bi stala skoro. A što koliko je skoro? Koje sredstvo koristi za retrovizori? A? Pa za prozir. Ama ne za prozir, za ovaj retrovizor, ovo me nervira, zamučeno skroz, ništa se ne vidi, brate. Ni ovi bre sa strane, uopšte se ništa ne vidi. Ne znam kako su... I farovi bi trebalo da zamenim, brate. Skoro ništa ne valio. Sve ja sam ih recipio. Nemam pojma. Što ti kažeš? Pametno. Pravo si. Pametno. Pametno izgleda. Ha? E sad čekaj, sad čekaj! Sad čekaj, nemoj još da ideš! Ali valjda ne možeš zajedno. Može, bre! Može 100%. Sad će više. Sad će probaš. Dođi vamo. Sad ću ja da kliknem. Evo ga, kliknuo sam. Cepaj! A ne može kad mogu, samo kad se sam piše. A brate, nije u redu. Što su majmuni toliki? Ne znam i ja, ništa. A majmuni su stoka jedna glupa. Izvinite, ali tako je. Ovo nije valjda rok sad napravio. Sad ću da ga... A jok, nego ko je? Da ga ispetim žilan na... Koga? Brate, ovo... Ovo se nije učitalo, koji džavo, šta je treba, stanem ovdje, moram da stanem. Pa mora da staneš. A do glupo brate, što nisam i zalet uradio? Pa ja bih stigao na vrijeme da sam i zalet. Ja sad ću ovako. Ja da onda izjebem brate. Mi I opet za malo. Ma sad ću odi po kosi. Treba mi nekoliko pobjede, znači... Znam ovaj tvoj LG si još stoji vama. Ne seri. Gledaj smo da bijem motor, ovo samo ja mogu. Gdje? Pogledaj! I neće da izađe. Gdje, da vidim, da vidim, sačekaj, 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 ja se brzi kao vetar. Gdje zaglavi se mora? Južni vetar, ajde cepaj. Pa vidiš ti me samo pravi... Pa neće mnogo sporo, brate, ovo vreme teče, ovaj brzo, auto. Sporo. Bate! Sačekaj bar autić do ovaj hiljadarki. Glasi! Ne, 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 ajmo bar personal best, personal best, personal, personal! Ajmo, persona, persona, no gratis, persona, persona. Ajmo! Skači! To! Nemoj, nemoj, gore, nemoj, gore, nemoj... Majmune, jedan glup. Mora pozvijem sam i popravim motor onaj... Lep, lep. Ček, sad će ono u request, on zna da pluta. A, zna. Neće pluta, bre! Gledaj ga, neće pluta! Neće ni da šlajfuje. A šta je stvari moj motor? Kako si izlazio odavde? A, odavde. Gledaj moj motor kako je stao. Sad ti ja pokažem kako si to vadi. Sad ću ga izvadim da se tigri. A neće nešto. Neće nešto. Majko, mu baš mi je krivo. Samo razvojem u video i popravljaju jedan motor. Bati, debil. Baš mi je krivo. E kada to neće? Brate, neću uopšte. Razvojem u video motor. Brate, a što neće da se radi motorče? Što ne... ovaj pliva, brate. Šta radi ovaj? Ovo nestade motorče. Ko nestade?
Pa sratam da... Da tamo. A mogu ja neko brzo auto da uzmem? Besplatno, da ga rentujem. Samo za ovo. Ne znam, pogledaj u policijsku stanicu. Šta ću u policijsku stanicu? Pa dođi pravno. Valjda to mi ne gleda već. Da se renta? Pa ima. Pa da. Ajde uzim ovaj tvoj auto. Ne, kako? Moraš to sve. Uzeo sam, gdje sad idemo? Dobro, ajde samo ne prati. Mislim, ne znam ni ja tačno gdje. Pa brate, u isto vrijeme. Ću da malo prednost stavim. Ajde, čekam te. E, sad si gotov. Čekaj bomba. Čekaj bomba, kaže. Baš bez gumu da odeš, mami su ti malečku. Nemoj mene da juri poputi zbog tebe. Ma neće bre, kaki. Ti si samo saučesnik. Očevidac. Negovorni. Tišno je pričaju. Kad vide. Samoubistvo. A, da. I uvi gluposti. Pa da, 100% ja ti kažem. Lale, kako nisam video ovo jebat? Ja gledam ove ove zvezdice. Leptirićovi, kako se zove ovo? Malečkovo, jao... Šta ti nema? Ovi struglastovo, špicasto. Što izgleda kao sikirče. Kao bombonica ovo. Malečko plavo na mapu. Što ide, lela juri me policija, sad mi svitli ovo. Ultra red. Pobegao sam brzo. Bam! Bam. Krde mi šubate. Bam. Lele, bam. Lele, odvali si ovu prednjinu, bate. Odvali si skroz. Bam. Ode, hauba. Cepi. Le, i ovo leti auto nekom. Ovo bolje nego onaj Batman auto. Uzme ono. Ne onaj Audi, onaj drugi onaj. Levo. Gdje ideš ti? Lele, jure me pajkani. Nemo me jure. Hvala Bogu. Gle, gdje si ti? Gdje si ti? Gore. Gdje gore? Pa gore. Gdje gore? Na nebo? Pa na zgradu. Na nebo. Na čardak? Na zgradu. Na koju zgradu? A, vidio sam. Na onu malečku zgradu. Onu malečku visoku. Da, na onu malečku visoku. Kakva utenca, gdje kako je ružno. Vratit će mi prsanovi pekančići da mi jure. Ne vjeruj mi više, kako si ušao gore? No ja joj, ti dola, ti još li tu maj. Čekaj, ja te jurim, evo ga. Ajde daj nađi to, nemoj da kaš više, nađi to... Kako se zove? Zaboravio sam gdje je. Rent. A možda rentamo nešto da kupimo zajedničke pare, nešto. A neki, onaj, a koliko košto je neotence, to bi mnogo bilo da kupimo, ono što leti pa padobran ima kao. Pa pogledaj, ne znam koliko košta. To mnogo jako utenci, mnogo mi sviđa. Pa ako ćemo kukati, ti to ko nećeš nikad. Ma sad si... Ne, će veraš, šta će viš ti? Ti ovako nećeš nikad uđiš u krivinu. Čak sam ubio čovjeka, koji je već bio mrtav. Bio si čovjek? Mrtvog čovjeka si bio. Nije mrtav, već je bio mrtav. To se ne važi tako. Kakva krivina, to je to. Ali prednjina mi još jače, gle gume, brati. Smijanje. I ja još ne kapiram gdje su vi. Ma tu su, sad će dođu. Gle kako šlajfalo. I driftalo, ti gledaj šta radi. Nemoj da me rokaš, be. Sad će drift, znaš kako sad drift. Majmo, ne znam. Guvnjivi, sad će više. Sad kako kućim turbo će više. Ti upljukiš. Lele, ja ih ubibate, pošiša. Oko si ljudi. Majmo, ne sad. Lele, ovi samo idu, bate, lete glave, letim ja. Sad ću dignem buku i halabuku. Oni i mene jure. I tebe, a? Lele, ovi, gledaj ovaj na motocikl. Kako sam ga skinuo, majko. Sada da ga dokrećem svaki. Znaš kada će me ti stigneš? Nikad. Ja ću te smetak. Alo. Nema pucanja, a? Ajde bre, crkni! Njega cepite, nemojte mene! Evo, ja ću ti pomogne malo. Lele! Lele be, gde u prvi...
гвоздени знак. Гвоздени. А гле пред ние на каква ми ови точки видиш и овот, буквално. Точки, точки. Гледай бе, гле ова им прави, нема дизелицу него кросиш ти мој ауто, леле бежи, бежи, Саймоне, бежи, бежи бе. Мора гуму да му избушим да би зашо. Бежи, бежи, молим. Ја ти кажа, ти како стигнеш. Ког? Мене. Па гледай бате на фелно идем, како да те стигнем? Па ја идем на фелме. Ма идеш ти мојега на фелме, ја кад ти нисам избушио фелме. Šta ideš ti na felne, ti ideš na felne. A vidi da te gore jure. Sad će više. A tebe ne jure gore, a? Glavo... Jure me dole, otim. Dole gore, to je. Tebi helikopter juri. Pa dobro, imam 3 zvezdice. 3 star. Uf, meni steče. A meni, bate, samo me juri dalje. Sad ću te obučajem u Ukrajinu. Pravim. Brate, sad čekaj da tu vučem, sad čekaj. Oje, aaa, plavušo jedna glupa, sad će kaneš tu. Će se kuneš što si izašla iz dvorište. Gle, nestalo mi vozilo. Neće da radi, gurajte me, pogure me. Lele, bratko, morate ubijem, sad čekaj, samo za čas. Samo za čas, sad čekaj, samo za čas, sad čekaj, molim te, sad čekaj, molim te, samo da uznem ovo. Evo, evo odmah, idem odmah, idem. Odmah, evo, bežim. Čekaj sad, brzo. Inventory, snacks. A? Evo, beži ti, beži be, tam, nemo se guraš bre, seljaku, jedan će dođeš i ti na red bre. E sad ubijem, lele, beži, pa kako mi jurite vi bre? Samo ja i ti na ovo. A? Lele, ovo ti šlo auto, lele, ovaj me juri majmun, lele, mamicu ti bem prefarbanu, lele, ovaj će mu ubio, ova budala će mu ubio, lele, lele. Ja si dono, brate, gde mi pomagaj? U tebi nema pomoć. Pa znam, ali pomogni mi koliko možeš. Ne mogu. Gledaj kako me jure pekančići, bate, šta da im radim? Pa begaj. Pa šta da begam? Nisam ni uključio stoper, ne znam koliko se. Lele i kombi, bate. Ako kad počneš kombi da me jure, onda to ne znači na dobro. Gle. Ajde, pusti piju, šta? Šta ćeš, gubiš malo 5000 i ti gledaš kao nov. Ne, bre, nisam to teo, teo sam da bacim bombu. Teo si? Mnogo si te. Ajmo. Crkni. Bilo je malo da, mnogo je htjela. Sve što hvala znati, na. A! Ubi se ti dala. Ovo samo ja mogu. Lele, brate, gledaj što se dešava. Gledaj ti ovo. Lipo, kaj ih skoro... Tako je, ušao sam. Gledaj ovaj skasigu, sad ću koliko sigur oko. Čekaj, samo da ga nacignem. Ovaj bate pade, ogoli se skroz. Čekaj, šta se vredim? Ba ne vredi više, mora da se predam. Sad čekaj, sad ću se predam. Samo da odem. A mi ovdje točko je otišlo ovdje. Lele, šta rade ovi bate, neću dizalicu opet, gledaj šta rade. Ovo im ne promočivo staklo. Ne promočivo. Gledaj šta rade. Majmo nijedno. Aj morat ću pobedim još jednu trku pa... Čigramo u sljedeću epizodu trku, sad je ovo dosta bilo, da im ne preteramo. Čigramo... Ovo... Sad će snimim odmah samo da... Gle, a gle ga ove što sedi pored mene majmu, gle ga, provali majmuna. Neće se ni javi, kaže hello. Pa crkni bre, a neće crkni majka. Ovaj neće ni crkni. Ovaj jedan čikic se seo to kod mene, podmara. Ne znam šta radim sad više. Ček, sad će da se zaletimo, ne da će se ubijamo. Samo da imamo i točko, vidim malo, gledaj, ja idem na felne gleda. Bukvalno na sve 4. Felne. Opa. Ajmo ovaj bati mnogo bolje od mnogo sati. Misliš? Ja nam kako ih izbjegavam, ja sam protiv. Lego ovaj majmun. Ne baga. E sad sam gotov. Brate, pa šta je ovo brate, šta kako na formulu da idem? Ću da uključim, neću da ti. Daj bar tebe da ubijem, batko. I tebe sam. Pa što... Lele, gledaj što si natrtio mrtav ovdje. Pa šta ćeš bre ti tu mrtav bre? Na groblji si trebao da čekaš mene. Sad ću ja da dođem. A? Lele, ću crknem. Tebe sam ubio. Ček, sad ću da se killnem, stani samo da im deću. Da li ću ovdje ili ovdje? Ovdje ne valja. Brate, ne mogu da pobegnem. Lele, 4 zvedice mi bre. Pa šta ja radim ovdje? A što sam ja uključio sirenu? Meni svetli sirena. Gleda sam se nabio, da li će me vidjeti ovdje? Kako se gasi sirena? Svetli sirena. Dobre.
Brate svetli, gledaj. Nema se predam do kraja. Makar išao još 20 minuta u klip. Ali nema da živim 20 minuta u klip. Gledaj majmune, gledaj majmune. E sad ću ti ih, sad ću ti ih. Sad ću se predam. Gledaj, nema, vratim se. Ne bre. A piše Dule Tje Bos Bo Bos Dijed. Pa da. Dijed. Pa endovao sam sad na brzinu pa ću poslije se vratim. Ajde će se gledamo u sljedećem epizodu. Kom se svidio klip, slobodno like, share, subscribe, ne še ne ujedem uopšte. Ovo bre, aj ti kaži isto nešto, znači trtlje malo. Lajkujte, share, subscribe i to bi bilo to. Peace. Peace.